Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strgunac, sam preko Skype-a Slobodan Maksimović, koji je nedavno došao kući u Švajcarsku iz Japana. Slobodan, da li možeš nešto da kažeš o tvojim treninzima u Japanu? Pa, iskreno, pozdrav prvo svim gledalcima, slušalcima, pratiocima MMA novosti. Povod moje posete Japanu je bilo borba mog prijatelja Nelsona, koji inače i meni pomagao na, ja mislim, dva meča na FFC, on mi je bio u uglu. Zamolio me da idem s njim u Japan da mu pomognem oko ugla, da čisto da mu dajem savete i to. Tako da, otišao sam 7 dana ranije pre meča, tako da sam uspio malo i da treniram sa njima. Među njima je jedan naš drugar, Enrique Shigemoto, koji je isto i šampion te hit organizacije do 84 kg. I trenirali smo tamo malo s njima. Jako me začudilo da nije mnogo organizovano, treninzi nisu organizovani kako sam ja očekivao, kao u svim klubovima, manje više tamo svi se spremaju onako kako oni žele. Niti imaju nekog specijalnog kao trenera, niti što, nego jednostavno rade ono, šta im se radi, bukvalno. Tako da me to malo začudilo, mada verovatno je to od kluba do kluba drugačije, ali eto, to me malo iznenadilo, ali sve u svemu, borci su na zavidnom nivou, jako su onako, kako da kažem, ne mogu da kažem da sam sad oduševljen nešto od njima, da su neke ninja, ali na zavidnom nivou mogu i tehnički i fizički, tako da bilo je veliko iskustvo trenirati s njima. A kad bi usporedio evropski nivo i mislim japanski, azijski, kažemo, ko je bolje, šta kažeš? Ko bolje trenira, kako se bolje priprema na to? Evropski, sigurno. Sad, verovatno kažem, od tima do tima je drugačije, ali to sam i pitao ljude tamo. Desilo je se nešto posle raspada Pride FC-a i njihov MMA je pao nisko, jako nisko. Tako da, pre za vreme Pride-a mogli smo da gledamo svi, mislim, ja sam uz te mečeve i odrastao, zbog toga sam i počeo da treniram. To je bilo ludilo za vreme Pride-a, svi su pratili, gledali i sve. Sad u Japanu, mislim, barem tamo gde sam ja bio, uopšte nije to toliko zapaženo više i nije to taj nivo, ali kažem, verovatno možda ima, verovatno ima 2-3 kluba u Tokiju ili ne znam ti ni ja gde, da su malo ozbiljniji, ali ovo što sam ja vidio, iskreno ti kažem, mislim da na evropskoj sceni, da je evropska scena jako, jako puno napredovala od tog Pride-a 2005. 6. 7. do sada, da je velika razlika. Da ima mnogo bolji kluba u Evropi nego u Japanu. Slobodan, kad ćemo imati priliku, opet te gledamo u nekim borbama? E sad, ovako, što se tiče toga, upravo baš pregovoram za neke mečeve u aprilu i moguće da ću raditi u aprilu u Švajcarskoj meč. Postoji mogućnost, nešto se sad baš pregovaram za Kinu, ali ne znam, to ništa nije ono, da kažem, sigurno, tako da u Švajcarskoj postoji mogućnost, to je najverovatnije da ću u Švajcarskoj raditi u aprilu. U maju sam čuo da je FFC, tako da moguće da se dogovorim nešto sa FFC-om. I u septembru ili novembru, to bi trebalo sigurno da bude da se borim u Japanu na tom Hit FC-u, pošto sam sad uspostavio kontakte tamo i nadam se da ću se boriti tamo. Da li želiš nekog da ima neko borac u regionu s kojim bi želeo da se boriš, ili uopšteno u Evropi ili svetu? U Evropi? Znaš kako, od srpskih boraca ne bi nikog imenovao, jer su mi to u suštini sve prijatelji i poznanici, sve ih znam, tako da s kim bi volao da se borim u regionu, dobro pitanje. Sa svima sam dobar, jer ovako na društvenim mrežama, ne bi volao, iz regiona ne bi volao, niko mi ne predstavlja.
Jedino što sam teo je bio taj revanš sa Pejićem, da pokažem da sam bolji i dalje verujem da sam bolji, mislim, ubeđen sam u to. On je dečko otišao u UFC, mislim, ta priča se verovatno nikad neće ni desiti, taj revanš, tako da želim mu sve najbolje u UFC-u, mnogo pobjede ili ako uspije neko osvoji pojas, mislim, daleko je pojas, naravno, ali ta priča je završena, tako da ne bih želeo ni sa kim iz regiona se borim. U Evropi, sad ne pada mi niko na pamet, ali volao bi da se oprobam sa tim boljim top 10 borcima u Evropi i naravno volao bi da, nadam se sledeće godine na tom UFC Zagrebu, ako bude i sledeće godine, volao bi da se ja pojavim, jer ako mogu neka imena koje su se pojavila sad na ovom kadru, verujem da mogu i ja, da nisam ni uopšte daleko. Eventualno jedini ko je zaslužio po meni tu je Veličković, ovo ostalo mi je sve, ali dobro, Bog ima drugačiji put za mene, verovatno. Hvala ti Slobodan, ja čekam, a te gledam opet u akciji. E, hvala gledalcima, želim puno da ih pozdravim. I hvala tebi opet na intervju, hvala ti što promovišeš MMA. Pozdrav. Pozdrav, ćao.